Hvala. Moram da priznam iskreno da mi je malo neprijatno da ovoliko aplauza, naljutiće se Aleksandar Vučić, meni aplaudirate duže nego njemu. Što se tiče ovoga što je pričao revizor, ja njemu imam samo jednu poruku da kažem. Gospodine revizore, vi ste pokazali koliko ste nezavisni, jer ste poneli danas sa sobom izveštaj o reviziji Trstenika iz 2015. godine, to je jedno. A drugo, ja sam za svoje prekršaje i za komarce i zato što nisam dozvolio da deca mentalno obolela budu bez sredstava, platio svoje prekršaje i opet bi to isto uradio. Ali vas tek čeka kazna za to što ste legalizovali krađu i korupciju u ovoj državi. I ni jednog momenta ne odgovoriste šta ste uradili sa 16 milijardi evra dodeljenih poslova gasifikacije, dinara, izvinjavam se. U vašem izveštaju se to nalazi bez prijave krivične informacije tužilaštvu i tako dalje. I sve ove druge gasifikacije koje rade firme bliske vlasti bez ikakvih tendera. Prema tome, to sam očekivao od vas, ali drago mi je da ste bar priznali da vam sin radi na poslovima reviziju RTS-u. To je sad vrlo važna tema. Inače, pokazali ste se toljaga SNS-a. Dakle, a što se tiče vas, ministre, i svih ostalih, dakle, kad vas brane ovi koji meni najviše dovikuju, koji su govorili da bi se pre ubili nego prešli kod Aleksandra Vučića jer je on psiho, ili ovaj koji kaže, naš cilj je obaranje režima Aleksandra Vučića, cilj nam je da se bavimo vladom koja je smanjila penzije, vodi Srbiju NATO i koja priznaje nezavisno Kosovo. Oni danas brane Kosovo i brane vašu politiku. Čestite me. Zahvaljujem. Što se tiče gospodina Vesića, kad priča o Kosovu i kad priča o Bruki, znate, gospodin Vesić treba da zna da je 99. koje je zaboravio, dezertirao za vreme rata i pobegao u Crnu Goru kod Mila Đukanovića. I da 2017. godine na otvaranju bulevara Heroja sa Košara ti isti heroji su zahtevali da se Vesić tu ne pojavi, da ih ne sramoti. To je Bruka i to govori o vama. A kad vi govorite o korupciji takođe, ja ne znam, dobio sam neke podatke, ne mogu da stignem da iščitam, ali piše da je notirana i neoslužena zatvorska kazna predsednika upravnog odbora JKP Gradsko zelenilo. Pa onda, član nadzornog odbora kompanije Jugoslovensko rečno brodarstvo, AB Invest, pa zatim nekadašnja siva eminencija fudbalskog i košarkaškog kluba Crvena zvezda i vi ste čuveni po tome da ste ostavili 50 miliona duga u košarkaškom klubu Crvena zvezda i bežite od svih institucija ove zemlje i pričate danas nekom drugom da treba da se skloni. Prema tome, gospodine Vesiću, da znate, pravda je spora, ali dostižna i za nas i za vas. Kad tad i malo čas ste rekli, nije dobro, kaže, da se radi u Srbiji. Ponavljate tu mantru, spinujete nekoliko puta. Ja ću da vas ispravim. Ne. Dobro je da se gradi, ali nije dobro da se krade, gospodine Vesiću.